Nalazim se ispred gradskog parlamenta, zgrade lokalne samouprave, gde je u toku 6. sednica Skupštine grada Smedereva u ovom sazivu. Obiman dnevni red uslovio je i poduže trajanje ove sednice, ali su odbornici u prvom delu zasedanja usvojili nekoliko tačaka koje su, čini se, bile možda interesantnije od drugih, ili su više privukli pažnju odbornika pozicije, ali i opozicije. Reč je o planu detaljne regulacije korita jezave u Gudominskom polju, ali pre svega regulacije one nesretne deponije koja pravi veliki problem žiteljima ovog dela grada, posebno Donjeg, ali i Gornjeg Godomina, ali i druge tačke koja se odnosila na rad seoskih mesnih zajednica, na funkcionisanje uopšte mesnih zajednica u gradu i selima i budućnost ovog načina društvenog organizovanja. Treća tačka dnevnog reda odnosila se na još neka pitanja u vezi sa odbranom grada od poplava, a četvrta na poljoprivredu. Nakon toga odbornici su pristupili osvajanju još 9 tačka koje, čini se, nisu bile toliko atraktivne ili nisu bile toliko interesantne odbornicima i pozicije i opozicije. Gradonačelnik Smedereva Jovan Beč oglasio se 2 puta u prvom delu zasedanja. Prvi put kada je komentarisao ovaj predlog uređenja i detaljne regulacije korita jezave u Gudominskom polju. To je najkvalitetnija lokacija zbog blizine smetlišta i saobraćajnica. Mi po odluci Vlade Republike Srbije znate da imamo odluke da se to deponuje u Pančevu, tako? Vrlo dobro znate da nam je saobraćajnica jako blizu, saobraćajnica koja vodi ka Pančevu, i to je jedan od razloga. A drugo je što je postojeća deponija već na tom mestu dugih nekih 40 ili 50 godina. Moram da napomenem da mislim da nisam bio ni rođen kada je ta deponija, kada je počela da se stvara deponija na tom mestu. Ne mogu da vratim vreme i jednostavno to nije moguće, ali zaista smo svi svedoci da se godinama niko nije bavio time. A zaista je to tako. Ranije šta se dešalo pre 10-15 godina, svi smo imali šansu, svi ste imali šansu i svi imamo šansu da taj problem rešimo. Tako da se ne vraćamo da nekog optužujemo, jednostavno ništa ne obijemo tim, ajmo da se bavimo rešavanjem problema, da to rešimo u korist građana Smedereva, i to je nešto što je jedan od gorećih problema. Neko je pomenuo zašto tu, jako je blizu centar grada, pa iz prostog razloga, malo pre to sam želeo da kažem, ali gospodin Škrbić je rekao da, mislim, mi tu nećemo da odlažemo novo smeće. Jednostavno, tu se vrši reciklaža, ono se ostalo što nećemo stvarati nove deponije. Reciklaža se, ono što ne možemo da uradimo putem reciklaže, sve to šaljemo na deponiju koja je u ovom slučaju u Panču. Da li će to nešto biti promenjeno, ne znam. Rekao sam da ne narušavamo korito reke Jezave, zato što smo proširili parcele koje su u vlasništvu države. Znači, isto je bilo pitanje da li ćemo u neku privatnu parcelu da uđemo, nećemo ući u privatnu parcelu ni jednu. Vlasnik tih parcela je Gudomin u stečaju. Takve uslove smo dobili od Zavoda za zaštitu prirode, i to je razlog, malo pre sam pomenuo, zašto smo te neke rokove malo pomere. Što se tiče, profesor Stoftić je rekao, kompostiranje, to je svakako će biti deo projekta, ali o tome kad dođe projekat, sama izrada projektne dokumentacije na red, ali odlična ideja, i sa gospodinom Krstićem sam pitao, to je negde i bilo negde u nekom planu. Što se tiče ekološke baze, da li će biti sačuvano, odgovorio sam na to. Mi zahvatamo samo jedan deo korita jezave, i to je onaj poslednji deo koji je već negde zatrpan, ako se ne varam, više nije. Očuvanje prirode će biti u tom delu 100%, tako da tu nećemo imati problema. Da napomenem, samo pomenuli ste isto, profesore, marinu, pa ću se vratiti na ovo. Što se tiče marine, imali smo sastanak pre 2 nedelje sa Srbijan vodama, imat ćemo sa Đerdapom u narednom periodu, pričamo o postojećoj, tako je zovemo svi marina, korito reke Jezave, da vidimo kako ćemo taj deo da očistimo i da to privedemo nama, da zaista to bude onako kako bi trebalo. Niz projekata smo pokrenuli, ali zaista imam i malo vremena i nije tema, ne bih da izlazim iz teme, da pričamo o svim tim stvarima koje smo pokrenuli. Konkretno, ono što vas najviše zanima, rokovi, realizacija rokovi. Prva sledeća stvar koju ćemo raditi kada je transfer stanica u pitanju je izrada idejnog rešenja. To je osnov naravno za izradu urbanističkog projekta. Nakon toga radit ćemo urbanistički projekat. Što se tiče urbanističkog projekta, možemo da očekujemo da ćemo jako brzo krenuti u realizaciju svega toga.
Nakon toga idemo projekat parcelacije, to je naravno na osnovu urbanističkog projekta gde ćemo odrediti gde će biti, gde će biti izgrađen, gde će građevinske radove biti izvedene. Na osnovu toga ćemo raditi i prvo prioritete kada su bitni parcelacija i rešavanje imovine. Opet kažem, prvo ćemo rešavati onaj urgentni deo, mada je to, pretpostavljam da je sve to jedna parcela, godominu stečaju korisnik, vlasništvo, javno vlasništvo, tako da ćemo, nadam se, to rešiti. Ovo je nešto što sam vam sada nabrao, ove četiri stvari, to negde očekujemo do kraja ove godine, u najgorem slučaju u prvom kvartalu sledećeg godina. To su neki okvirni rokovi za što se tiče ove četiri stvari. Nakon toga, sledeći korak su lokacijski uslovi, procena uticaja na životnu sredinu, sedma stvar je projekat za građevinsku dozvolu, nakon toga idemo na projekat za izgradnju, elaborat geodetskih radova, upotrebna dozvola i dozvola za upravljanje otpadom. Svakako da tu postoje dosta stvari koje možemo paralelno da radimo i time ćemo se baviti. Isto kada su u pitanju eventualno nabavka određene opreme, pre svega mislim i kad su u pitanju kamioni za transport i sve što ide sa tim. Od službi sam dobio da je to negde realno, opet odlazimo predaleko, ali ja želim da postavim neke rokove, nemojte da me držite do kraja za reč kad su oni u pitanju, ali ovo je nešto što mi možemo da imamo negde do najkasnije. Ovde je kraj drugog kvartala, ja bih rekao najkasnije treći kvartal sledeće godine. To su neki okvirni rokovi kada bi mi u najboljem slučaju, ukoliko obezbedimo sredstvo, inače ceo projekat grubo je negde oko 2 miliona evra, kompletan projekat, kompletna izgradnja svih i sad normalno sa svim tim kamionima, kompletnom opremom, negde oko 2 miliona evra i nešto što možemo da očekujemo, još jednom kažem, u najboljem slučaju, ako obezbedimo sredstva, nadam se da će kao mnogo puta do sada i Vlada Republike Srbije izaći u susret kada je grad Smederevo u pitanju, da ćemo to moći krajem 2022. da uđemo u realizaciju toga ili 2023. godine. Nakon debate i diskusije usvojene prva tačka dnevnog reda, a u drugoj tački dnevnog reda govorilo se i o mesnim zajednicama, o tome da li će biti ukinute, na koji način će funkcionisati i ono što smo saznali od gradonačelnika Jovana Beča, da će ove godine biti održani i izbori, novi izbori za savete mesnih zajednica, ali i da će biti mnogo asfaltiranja u gradskim, pre svega seoskim sredinama. Što se tiče mesnih zajednica, lično sam sa tim svojih ljudi obišao svaku mesnu zajednicu, tako da odmah vam pada u vodu ono što ste rekli, da ne može da se dođe do člana gradskog veća, more da odvajaju vreme ili šta već, ne, nije mi problem. Otišao sam u svaku seosku i gradsku mesnu zajednicu, obišao sam ih, razgovarao sam sa ljudima, sa članovima saveta, često su bili na tim sastancima i pojedini građani, tako da dosta stvari sam naravno znao i upoznao sam sa nekim novim stvarima. Ne bih rekao da, eto, savet nema nikakvu težinu, da se savet ništa ne pita. Sa ljudima smo čuli šta su planirali, koji su njihovi planovi, na naše da im obezbedimo sredstvo, da nađemo način da se ti planovi realizuju, a svakako da će, pre svega, pomili se često više u ovim diskusijama seoske mesne zajednice, da je tu problem, svakako da će u svakom selu u toku ove godine biti asfaltirani putevi, određene deonice, vidjet ćemo koliko budemo u mogućnosti to da uradimo, bit će iskorišten kompletan ugovor 50 i nešto miliona, gde će biti asfaltiran, koji put će biti asfaltiran na teritoriji seoske mesne zajednice, nećemo se mi pitati, nego članovi saveta. Odmah vam pada u vodu da se članovi saveta ništa ne pitaju, jer oni žive tamo i znaju koji su prioriteti naše, da obezbedimo novac, da obezbedimo sredstva. Isto što tiče atarskih puteva, isto će dobiti svako selo gde je to potrebno. Naravno, upoznali smo se i sa problemima kad su u pitanju domovi kulture. Neki domovi kulture se rade, urađeni su u prethodnom periodu. Kad su u pitanju renoviranja i svi oni radovi koji su potrebni da se urade, uradit ćemo. Nešto ne možemo, zavisi koliko imamo para. Niko ne pominje i svi zaboravljamo opet punjenje budžeta, zaboravljamo kakva je situacija sada sa COVID-om, sve to zaboravljamo i sad pričamo da se ništa ne radi. Pa nije baš tako. Dosta se radi, dosta se radilo i dosta će se raditi. Isto ćemo određene sportske terene. Kad su renovirati određene sportske terene. Imali smo sastanak i kada je u pitanju gasifikacije, vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, nadam se da već u toku sledeće godine ćemo moći bar deo Moravske linije da priključimo na gas.
kompletan grad očekujem do kraja ove godine, onaj deo Carine prema Vučaku, da će to biti isto realizovano, mogućnost priključka na gas. Ne možemo lako da izađemo ovde, ništa se ne radi, mesne zajednice se ne pitaju, ništa, nije baš tako. Ti ljudi su jako značajni nama, svakako da ćemo imati izbore u toku ove godine Saveta mesne zajednice, svako može da se kandiduje, zaista ne smatram da je problem zašto su članovi SNS, pa verovatno zato što su pobedili. Niko nikom ne brani da se kandiduje. Može se kandidujete, ako ćemo realno i teško je naći neko ko nije deo vladajuće koalicije, ali mi imamo svi zajedno preko 70%, teško je da neko drugi pobedi, ali naravno ima tu pristojnih domaćina, ima pristojnih ljudi koji mogu da se kandiduju, da pobede. Nikada nikog nisam pitao ko je član stranke na savetu mesne zajednice, svakog četvrtka ljudi dolaze ovde, imam prijem građana, nikada nikog nisam pitao ko je član koje političke partije, tako da mislim da to sve malo, kako bih rekao, politizacija nije baš dobra i ne smatram da tu ima dobre namere. Pozivam sve ljude da se kandiduju, da učestvuju u izborima, ko će dobiti, narod će odlučiti. Ipak jedino mesto gde se to odlučuje su biračko mesto, biračke kutije i tu se vidi niti ulica, niti bilo šta drugo, ne može nikada da bude reper za tako nešto. Nakon ove tačke dnevnog reda, odbornici su odlučivali i ostalim tačkama iz dnevnog reda koje su usledile. Poljoprivreda, izveštaj o sprovođenju mera poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za područje grada Smedereva za prošlu godinu, kao i predlog programa mera u poljoprivredi i ruralnom razvoju za ovu godinu bile su u centru pažnje odbornika. U petoj tački usvojena je informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje zakon o javnim preduzećima. Odbornici su i usvojili predlog za davanje saglasnosti na planove rada i finansijske planove ustanova čiji je osnivač grad Smederevo, kao i predloge odluka o prihvatanju udela bez naknade u kapitalu iz po osnovu ustupljenih javnih prihoda. Reč je o Full Protect DOO kompaniji iz Beograda. Odbornici su usvojili predlog odluke o izmenama i dopune odluke o merama za zaštitu stanovništva od buke, predlog odluke o radnom vremenu, kao i predlog odluke o radnom vremenu u ugostiteljskim objektima na teritoriji grada Smedereva, predlog odluke o izmenama odluke o uniformi i oznakama komunalnih milicionara grada Smedereva. U poslednjoj tački dnevnog reda odbornici Skupštine grada usvojili su i predlog rešenja o osnivanju stalnih radnih tela Skupštine grada Smedereva. Reč je o 11 saveta i 3 komisije. Savetima za budžet i financije, za privredu i energetiku, za poljoprivredu, Savetu za saobraćaj i veze, Savetu za komunalne poslove i urbanizam, Savetu za nauku, obrazovanje i primenu novih tehnologija, Savetu za kulturu i turizam, Savetu za sport i fizičku kulturu, Savetu za zdravlje i socijalnu zaštitu, Savetu za zaštitu životne sredine, kao i Savetu za rad i razvoj mesnih zajednica. Konačno, odbornici su na kraju usvojili i predloge o formiranju 3 komisije u okviru gradske skupštine, a to su komisije za propise, komisije za kadrovska i javna pitanja i priznanja, kao i komisije za spomen obeležja, nazive ulica, trgova i drugih delova naseljenih mesta.